Dva minuta je do 9 časova. Moram da budem iskren da sam u ovom trenutku ne samo uzbuđen, već i presrećan. Toliko je vremena prošlo, a ja sam u prilici da neke svoje stare drugare, prijatelje, za neke od njih sam navijao, sa nekima od njih malo i gruckao, sa nekima bio odličan prijatelj. Sve u svemu, ovo su ljudi koji su svako na svoj način upisani u istoriju radničkog i ja ne smijem da govorim u njihovo ime, ali rado dolaze u Pirot. A ovako ćemo po starešinstvu. Dragan Živković, kada je došao iz Beograda, ja moram to da kažem, bili smo svi ljubomorni na njega, zgodan, visok, devojke su... Ne preterujem, apsolutno. Devojke su se interesovali za njega kao i za sve fudbalere koji su dolazili u Pirot. I Dragan je zajedno sa Bišćanom bio prvi fudbaler koji je sa strane došao u Pirot. I Dragan je iz te generacije koja je 1968. godine uvela radnički u drugu ligu. To je prva priča zbog čega ste svi vi momci ovde. Oni inače lepo izgledaju i možete ih vidjeti u direktnom prenosu na našem internetu. Odlični su, dobro očuvani. Pretpostavljam da mnogi od njih, kao Dane Medić, još uvek trče. Staja takođe. Slavoljub trči, ali sa ženom. Tomci trče početnike. I tako dalje. Dakle, jedna je priča ulazak radničkog u drugu ligu, a druga je priča, to će Staja teška srca morati da priča, mada ću ga iskreno pitati za koga je više navijao, za Zvezdu ili za radnički. To je ona 75. godina kada je, ja sam nažalost bio u vojsci, pravio se važan s vojnicima, gledali smo zajedno, ja skačem, oni navije za Zvezdu. Dakle, Dragan Živković, Dragane, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, još bolje vas našao. Pa uvek je to izazov, uvek se vraćamo na to neko vreme, jer čovjek koji nema prošlost, koji nema nečega da se seća, je ostaje jedan prazan hod u životu. Došao sam sa 18,5 godina, ušao u jedno takmičenje koje je za mene bilo veliki izazov, pogotovo što je postojala ta tenzija da klub osvoji prvo mesto, se plasira u drugu ligu. I ja sam to shvatio kao tako i sad kao najmlađi posle mene u tom timu je bio sa 25-6 godina i baš mi je to prijalo u jednu ruku, drugu ruku bilo je veliko opterećenje za mene jer sam, ali u svemu ostalo je na lepo uslovljeno iz tog perioda. I tu ćemo da stanemo. Kada je došao iz Kraljeva, o njemu se pričalo da je centrafor koji obično skače, daje golove, Rumac Dragomir, ili tako veše, Lazarević, da. Evo ga ovde. Rumac, dobar dan i dobrodošao. Hvala na pozivu što ste me prozvali u ovom trenutku kao golgetera. Ja sam u plejadi posle Dragana, mislim, prvi fudbaler koji je došao sa strane posle. Tako da sam na neki način... To je bilo koje godine? 71. Onda su došli Gano Ćerić i Dale. Dale, jeste. Bio je tu Arista Mijušković. Bio je Todorović neki iz Vranja. I bio je... Ne, Todorović iz Vlasotinaca. Da. A iz Vranja je bio... Todorović levi bek. Levi bek. Koji je nažalost umro pre dva meseca. Aca Adžija. Da. Čitat ćemo, nažalost, ovo će biti tužna i lepa priča. Ti si igrao u toj prvoj sezoni kada smo ušli u drugu ligu. Jeste. Dobro, to je fina hronologija. Evo njega, on i ja kad se vidimo govorimo na čistom pirotskom jeziku. Dane Medić koji je rođeni Beograđanin, ali bolje govori pirotski od mnogih piroćanaca. Pa nije bilo tako. Kvore boti što si dobro. Da, dobro. Buvo sam u Rasi. Šta reče? Nisi buvo o Rasi, nego si buvo o Resi. E da. Dobro, ajde da te čujemo. Sve utakmice koje je radnička igra u Beogradu, ako se ne sretnemo sa Danetom Medićem, nije događaj. Je li tako? Pa da šta da ti kažem, došao sam ovde sa Dušanom Nikolićem, sa Tupajićem, Avdagićem, došli smo u nekom momentu, ne znam, za radnički, imao je 13 bodova, jel?
visi od ispadne i mi smo došli tu kao neko, eto, neka pomoć da se neko ostane u ligi. I ostali smo, eto, neku svu sreću. To je bila koja godina? To je 73. Mi smo došli na zimu. Kako fino idemo redom, Draga, da, pa Rumac, da, pa onda i ovaj, ti Staja Tupaja, tako to je istorija, Staja i, Tupaja i Meho Avdović. Tako, i Meho Avdović sam bio. I mogu da kažem, to je bilo, ja sam ostao tu jedno godinu i po dana, prvo mnogo lepih godina i po dana i u mom sećanju to ostaje kao... Imao si ponude da se oženiš, ti si sve odbio jer si bio zagrljen u Beogradu. Pa dobro, ja sam ženu i dobro ovde bio, ja imao sam ženu. Šalim se naravno, ali si bio omiljen među Piroćancima, bio si brz, igrao levo krilo, Stajon i Laso nisu mogli da ga hvataju ponekad, da. Pa dobro. Bilo je dobro. Ja pričam ovako kako... Dobro, ajmo se onda Staju. Dušan Nikolić je, ajde sad da se ne naljutite svi, ali je nekako došao kao najpoznatiji ime. Tako da nije, apsolutno ponio. Hmm? Jedini vrtivac, ja ne znam da li Pirot ikad imao čoveka koji igra u reprezentaciji Jugoslavije, one. Da, ali, ali ga je Radnički izbacio u reprezentaciju. Da. To ne smemo zaboravimo. Stajo, dobro jutro, dobro došao. Jesi se naspavao? Svi oni su, evo ti mikrofon i pusti malo glas, svi oni su sinoć spavali kod Miroljuba na vikendici u Berilovcu i ne znam kad su zaspali, ali deluju mi sveže ovako, pogotovo Dušan Nikolić, naspavan, kaže prvi se probudio. Kad su ti rekli, ti Tupaja i Meho idete za Pirot, to za vas bila neka kazna, jeste znali gde idete? Nije, kazna sigurno bila, ali nismo znali gde dolazimo, iskreno ti kažem. Mislim, šalim se za ovo kazno, naravno. U koju sredinu dolazimo i šta treba tamo da radimo. Ispalo je tako da se sve to izdešavalo brzo. Mi smo došli tu, brzo se uklopili, mladi bili. Da, vi ste bili iz podmatka, ili tako, ili ste već kucali na vratu prvog tima? Tupajić, Avdović i ja iz Zvezde u koju smo došli, mi smo već trenirali sa prvim timom, da. U stvari bili priključeni mladom timu. Tako da, Miljan i Dragan... Onda je čekao Dragan otišao kod Miljana, da. Rasplakao si i rekao daj mi ovu decu. Da, pomaži. Da. I mi smo navodno došli da pomognemo i dobro je sve ispalo. Ostalo se u ligi. Meni, lično meni mnogo koristilo tih 6 meseci ili 8 meseci koliko sam ja bio ovde, meni koristilo da nastavim dalje da normalno radim ono što... Bio si kod mene na ručku često kući, punjene paprike su... Da ne ostale. Pričamo o tome, samo da obavestim ljudi da si mi dao 2 desetke ili 3, ne znam. Samo toliko. Sastavit ću malo kasnije, kad uđem u onaj problem Zvezda Radnički, s obzirom na kup, evo i Slavoljava Pavlovića. Ovo što sam rekao za Lazu Rumca, to važi i za Paju. On je toliko mogao da skoči. On je tako golove davao glavom da je to bilo pravo uživanje. Međutim, za Slavoljuba Pavlovića, za razliku od vas, i za Branka Mihajlovića vezuje se sudbina porodična. Oni su odavde krenuli ovde, pravili decu, da tako kažem, i njihova deca su Piroćanci koliko i oni. Ja mislim, kada bi Paja sad razmišljao koliko je Kruševljanin, koliko je Piroćanac, da ne bi mogao da se zakune da kaže šta je više. Pajo, dobro došao. Hvala na pozivu, dobro nas našao i ovaj nešto ja imam jedan poseban motiv i da ispričam moju priču kad sam došao u Pirotu. I tačno je to da su moja deca rođena u Pirotu, da moja deca kad smo se odselili iz Pirota posle 20 godina i dan danas žale za Pirot i pate što nismo ostali da živimo u Pirotu. To nije ni fraza, to je prava istina. Tako da i najlepše dane mog života tu su, doživio sam u Pirotu. Ti si došao koje godine, pa? 75. godine u julu mesecu. I mislim da sam se uklopio odmah u onaj sastav koji je bio, da smo imali izvanredan tim. I odmah smo počeli da jurimo tu prvu ligu. Iz objektivnih razloga, jedne godine je morao da uđe Vardar, druga Priština, treća... Mahmud Bakali, prva, pa napredak, drugi... prvo napredak, kad je ušao odmah te 75. 76. godine, jer pa onda OFK Beograd, kad je ispao, morao da se vrati, Sutjeska jedne godine,
i tako da mi nismo došli u tom vremenu na red da budemo prvoligaši u onoj staroj Jugoslaviji. Što se tiče mog razvoja, ja sam došao kao već formirani igrač. Iz Sloge Kraljeva. Iz Sloge iz Kraljeva. I tako da sam nastavio jednu blistavu karijeru, mislim blistavu karijeru, i da sam igrao 12 godina za Radnički. U međuvremenu bio sam 80. godine u Americi i 81. godine u Emirati sam bio vrlo kratko, 3 mjeseca, tako da opet sam se vraćao u Radnički. To je zahvaljujući Draganu Niku koji mi je dozvoljavao tako da odem i da se vratim. Ti si odigrao mnogo utakmica za Radnički, koliko? Pa ja sam... I mnogo golova si dao. Pa ja sam, da vam kažem, po statistici, deseti na listi strelaca svih vremena u staroj Jugoslaviji u drugoligaškoj konkurenciji. To je preko 113 golova sam dao. 2 godine sam igrao, 1 godinu sam igrao sa Slogom u Srpskoj ligi i 1 godinu sa Radničkim u Pirotu. I te 2 godine sam bio golgeter Srpske lige sa 24 gola u Slogi i sa 18 u Radnički Pirot. Tako da imam na prvenstvenim utakmicama preko 150 gola, da ne pričamo o kupu utakmice i tako. Ja sam danas prikupljao, u stvari mnogo toga znam, ali nisam želio da napravim neke greške. 68. Dragane, kada se ulazilo u ligu, najpre branio Spas Stamenković. Jeste, on je branio prvo. Samo ti uživaj da ja podsjetim, pa ćemo onda sve dalje. Ali ćemo brzo, jer moramo da napravimo celu priču. Pa je onda bio tu Duklja pokojni, Đorđević, i onda si došao ti. Na poziciji desnog beka Dela Pančić igrao najviše. Mnogi ne znaju da je Ljubče Izvorac, kako ga svi zovete, bio prvo rezervni golman Kariju Pešiću kad smo bili pioniri, a poslije igrao levog beka, pa su ga onda gurali da igra centar fora i završio je kao levi bek. Levog beka igrao i Dacevski pokojni, Hranimir Manić, i Braca Bora igrao levog beka. Ovo su nadimci, half linija Stole Mitić neprikosnoveni, Ćoska neprikosnoveni, desno halfa Pravda Ćirić, to je bila Bišćan igro, kao vojnik za nas Zagrebčanin, onda Siniša Petrović, Sika Piža Ćirić, desno krilo Bogoljub Panić, pravi, desna polutka, tu je bio i Desko igrao. Da, ulazili su oni Panajantović. Da, pa je igrao Perušić, pa je onda igrao Nasta Tošić, pa je Ljubči igrao centar fora, pa igrao Živora Stanković, levo krilo, Aca Panajotović, Vela Ljotić, Ćaza igrao. Eto, to su futboleri koji su igrali, ja neću kažem, igrao sam jednu utakmicu i onda je Pavo rekao više nema futbala. Dragane, ulazak u drugu ligu, to je bilo čudo za Pirot. Da, to je bio za mene, pogotovo ovako mladi i koji sam došao ovdje, bio stvarno jedan izazov. To je ceo grad živeo za to, to se autobusima išlo na utakmice. Nikad neću zaboraviti utakmicu protiv Sevojna, protiv Zlatara u Novoj Varoši, koja je bila ključna utakmica. Jedinstvo iz Paraćina igralo je nerešeno u Sevojnu i mi smo morali da pobedimo Novu Varoš. I bili gore na Panorami, gde je sada Panorama, tada su bili paviljoni neki. Direktor je došao i rekao, kaže, sad je sve na vama, more. Igralo se 0-0 do 88. minuta, bio slobodan udarac. Stola je šutnuo loptu, odbila se od zida i mi smo mislili, odlazi u korner, neće biti ništa, još malo vremena, 2 minuta ostalo. I odjedan put se negde Petar Đorđević, zvani Kobac, stvorio tamo, vratio loptu u 16 i Panajotović da gol, već bio 89. minuta. I tako smo, to je bio onaj preokret. Ali je to stvarno ostavilo, to nikad neću da zaboravim. Ja još imam slike, čuvam i stalno se prisjećam tih te atmosfere koja je vladala ovdje, jer zadovoljstvo kad smo ostvarili prvo mjesto. Evo ko je igrao. Radnički je svoje prvo mjesto sa 43 boda. Drugi je Jedinstvo Paraćin, 39. Imali su para mnogo, igrali dobro. Imali su nekog predsjednika opštine koji je davao mnogo sipo stalno. Timok Zaječar 37, Šumadija Aranđelovac, tamo bio Ostoja Simić, pa je onda Toške od tuda došao ovde, pa Miško Mitrović.
onda Bujanovac, Suza, Lutao, Hajduk, Veljko, Dinamo, Vranje, Novi Pazar, Sloga, Sjenica, tako Gornji Milanovac, Morava, Ćuprija, Zlatar, Sevojno i tako dalje. E, to je kad smo ušli u ligu, a potom slušajte kakve to Rumac zna, ne znam pa ja da li zna, slušajte Nikolić koja je bila druga liga u to vreme. Sloga Kraljevo 38 bodova, Bora Čačak 38, Priština 37, Sloboda Titov Užice 37, Napredak Kruševac 37, Bregalnica Štip 33 boda, Dubočica 33, Radnički 31, Rabotnički Skoplje 30, Pobeda Prilep 28 bodova, Trepča Kosovska Mitrovica 27, neka slušaju ovi fudbaleri sada koji igraju, Železničar Niš 27, Tetek Stetovo 25, to se Rumac sve lepo seća, Budućnost 5-21, Ej Mladost imala užasno jaku ekipu 20 i Tikve Škavadrci 16 bodova. Ispali su Tikve, Ej Mladost i Budućnost 5. To je bilo već sledeće godine. Rumac, ti si, Dragane, ostao? Da. Da, ti si branio tad. Da, sve, ja sam 14, od 68. do 80. kad sam prestao, 12 godina igrao. I onda posle sam počeo kao trener i tako se nastavio. Dalje, setite se ti Rumac koji je još igrao tad u toj generaciji. U toj generaciji su bili sa mnom Dale Stojiljković iz Leskovačke Dubočice. Gano Ćerić kao vojnik. Gano, jeste. Tako, to je bio leva strana strašna. Mijušković iz Budućnosti Peći. Da. Risto. Onda je bio Šop. Slavko Ilić. Da. Slavko Ilić. Mijalković. Bože se vratio sa Bože Uba. Bože se vratio, da. Jeste. Bože bio na Ubu, da. Jeste, da. Jeste. I napravili smo vrlo jako jednu ekipu koja je dominirala u tom periodu. Evo kakve konkurencije bila. Da, a setite se vi što ti nabraja sada te klubove, sad kad bi vratili, recimo, moju Slogu, gde sad ona igra. Jeste. Sloboda. Jedina Sloboda koja je ispala iz prve savezne lige, da. U tom rangu je sad. Ono, resta su sve srpsko ligaši. Sinđelić, ne znam, BSK nije ni postojao tada. Da li da razumem da si ti ovim dao zadatak ovoj generaciji da se vrati tamo gde su Sloga, Sloboda i ostali? Da, da, ja mislim, ali nemam nekako pravi uvid u moju Slogu. Moju, ja kažem moju da. Slogu. Ideš na utakmice? Ne, prekinuo sam kako su došli ovi. Navodno neki koji vole kao Sloga. Sve mi je jasno, da imamo mi svakakvih i ovde. Slavoljube, ti si došao kad smo bili u ovoj istočnoj grupi, ili tako? Da, to je 75. godine kad je Radnički stvorio stvarno jedan jak tim. Ja se sećam u pripremnom periodu da smo igrali sa Radničkim iz Niša, dobili smo ih i u Nišu i ovde, pa Železničar iz Sarajeva, OFK Beograd, 5-1 smo tu, ovde sećam se, Borota je branio, tako da smo bili spremno ušli u toj sezoni 75-76. godine. Čekaj, samo te prekinem, ti si došao pa su onda ovi Beograđani crveno-beli došli na čelu sa Rajetom Medićem. Kako je bilo? Ne. Vi ste prvo došli. Prvo su oni došli, pa sam ja došao. Onda ti ćuti. Rade, Dane, ajde, koja je ekipa bila kad ste vi došli? Pa mi smo došli 73. na četvrtu, znači ta zima. Da. Taj deo, taj drugi deo. Znači, da se ne ponavljam, da ostanemo u ligi. I ostali smo. Da, to je ova liga, jel da? Nije ta liga. Molim, Da, ta liga. Ne znam, neki nisu igrali u... Dobro, neki spadali, upadali i tako dalje. Dobro, ja lično mislim da smo tada napravili jedan izvredan tim i jedan, pričali sam baš sinoć o tome, u našim razgovorima, bio je jedan problem, Radnički imao jedan strašan problem, da je taj tim nije ispratilo rukovodstvo. Jer je tim bio iznad rukovodstva i to je bio problem Radničkog, po meni. To je bio jedan tim izvanredan, evo ja sad, po meni tim... Aj sastav tima. Po meni koji je bio tim i koji bi u prvoj ligi igrao uspešno. Jeste. Pričali smo Dušan i ja o tome. Znači, Goman je bio, bili su Dragan i Ljuborad, jel tako? Da, Desni bek Anđelković, recimo Tupajić, bekovski par. Čudo. Half linija Nikolić, Boža i Manić
i napad, recimo, Radović, Bošković, Krlja, Mišić, Đorđević i moja malenkost. Stajo, taj tim bi sad harao prvom ligu. Ajde, ruku na srce, ti znaš sve relacije. Pa, ja sam se nežio, ovo je tim čud. Pa da. To mi je drago, kad ste došli, si video da si došao u ekipu gde su igrači. Pa dobro, ja bi samo se uključio ovo, da zaboravio si trenera Simića. A, osnovi Simić. Dobro. Ja sam hteo da malo i trenere pomenjamo, kad stalno pričamo. Izvinjaj, samo ću malo, davaj. Čekaj, tu za Meka Avdogića nije bilo u startu mesta. Pa dobro, on... Mislim da tu je bio. Va. Tu je bio, ulazio, tu igrao. Bio, da. Okay. Ja da. Sa poštovanjem i pitetom govorim o njemu. Ne, hoću da kažem da kad takav igrač nije imao mesta tako, da igra. Tako. Ima tu još rezervnih igrača koji nisu mogli da igraju. Stajo. Pa ne, ja bi nešto rekao. Poznavajući kako smo mi radili, šta smo radili. Prvo smo bili ovako jedna složna ekipa koja je samo imala cilj da se ostane u ligi. Nije nam bilo lako. Zašto nam nije bilo lako? Zato što, na primjer, teren naš je bio, ja mislim, najbolji u Jugoslaviji. I svi dođu i razigraju ne se. Ne mogli povati. Postave šatore i počne puce. Ne mogli da je nama neki put bilo teže igrati kući nego na strani. Morao bi da napomenu to da je Dane, na primjer, u Beogradu, malo ne svaku utakmicu rešio. Da li je dao go, da li je namestio go, ali posebno u Beogradu igra dobro. Protiv Čukaričkog posebno. Onda imali smo tu igrače koji nisu samo zasluživali da ostanu u Pirotu. Tako. Poput Đorđevića, pa je tu bio i, da kažem, Anđelković. Olimpijski reprezentativci. Pa dobro, bilo je to dosta. Pa to si bio ti, odavde si odmah kupao u prvi pa, tim, pa nastavio da igra za reprezentaciju. Za Pirot meni je mnogo pomoglo da nastavim. Tako je to. I da se vratim u Zvezdu. Oskočna daska. Pa tako je. Pa Radovan Bošković, nemojte njega zaboraviti. Pa i Bošković. Ne, ali kao igrač, pa da. Milenko Glišić, centar for, pa Krlja je odavde napravio pa evropsku karijeru. Pa kako nije? Pa ja ga pomenuo, što Bošković je se razvoj. Ne, ali Bošković. Da apostrofiram o kakvim se sve igračima radi. Kako ne. Miroljub Đorđević, čim hoće da ide, ne ide, Zvezda, Partizan, čeka Dragan se rasplače i ono znači. Mekica ostane u Pirotu. Ima recept za njega, ovo čeka Dragan. I tako. I onda ti si tu skrenuo pažnju na sebe, odnosno potvrdio svoje vrednosti koje je Miljan imao. Pa imali su informaciju ovi u Beogradu sigurno pravu, kako se ja ponašam, kako igram i sve ostalo. Ja mislim da sam više od 6 mjeseci bio ovde, ne znam. Jes, odlučio. Ja mislim možda godinu dana. I nije bilo lako posle nastaviti to tamo, kad dođeš ti, kad se vratiš, uvek si zadnji igrač. Sećam, tada je u Zvezdi bilo 32 igrača, ja sam bio 32. Ko ti je bio tu sve konkurencije u to vreme? Sad ću čitam sastav tima, ali priseti se ko je to sve igrao. Meni lično konkurencija. Tebi tu u Halfini. Bio je Baralić, bio je, da, koji bio je igrao. Keri, bio je Muslim, bio je Bogičević, da. Miki Novković. Dobro, i onda je došao 75. To je bilo u julu. Ja sećam, bio sam vojnik, gledao sam to u kasarni. I ovako je išlo. Samo da znate, recimo, koja sve igra u tom kupu. Mi smo pobedili u Bihaću Jedinstvo sa 3-1. To je bila prva utakmica. Pa je onda došla Stajina Zvezda, koju smo dobili sa 4-2 i izgubili smo od Dinama u Zagrebu sa 2-0. Evo, pročitat ću i timove. Radnički, Popović. Mogu ja, pošto ja to znam napameti, pa tim odlično je utakmica 24. septembra. A, septembar je bio, dobro. Septembar, znači 75. godine, na današnji dan. I pošto ja dosta, još uvek dobro pamtim i sastav dan, tima i Zvezde. Ne, sad ću pročitam sastave, da. Ja ću da vam kažem, ja znam na pamet. Pa da. Hoćete prvo Zvezdu ili... Ne, prvo nas. Prvo. Popović, Anđelković, Veljković, Mijalković, Mihajlović, Manić, Radović, Bošković, Pavlović, Đorđević i... Rajičević. Rajičević. Čekaj, Dane, ti gde si bio? Ja sam ovde vratio. Ušao je
ušao, ja znam Krstić. Koji je ušao, Krstić umjesto Anđelković, je li tačno? Da, Krstić, tako je. Trener Aleksandar Petaković. Aleksandar Petaković. Rezultat? Rezultat 4-2, sad ću da kažem. 2-0, 4-2. Krlje vam je dao dva gola, 30. i 84. minut i Rajičević prvi u 19. I Radovan Bošković 86. minut. Za Zvezdu su igrali Kajganić. Mogu ja isto da... Znaš? Znam sigurno. Kajganić, Jelikić, Novković, Miki Novković, Baralić, Keri, Muslin, je li tačno? Dačno. Ratković, dobro. Filipović, Savić, Staja Nikolić... Dušo Nikolić. Staja Nikolić i Šele. I Šele. Ušao je Andrijević umjesto Ratkovića. Steva. Steva Andrijević i još jedna zamjena je bila... Čekaj da se setim samo... Stajao se, sećaš? Ne. Ja mi se vrtelo u glavi tamo. 15.000 ljudi. 15.000 ljudi. Ćirić je bio trener, a golove za Zvezdu dao je Filipović. Filipo Đobar. Stajao, aj sad malo pričaj o tome. Pa, jesi im ti govorio, ljudi, nemojte se zate, ovi su dobri, daj da igramo ozbiljno. Šta si im govorio? Šetajući, pogotovo kroz fabriku, upozoravao sam ove moje tada... Crveno-bele. Da. Upozoravao jesu sam i oni ih, bili tvoji? Pa jesu, kako ne. Oni, ali sam ih ja upozoravao da to nije slaba ekipa i znam kako može Piro da igra na svom terenu. Mislim, dobro, to sad ti upozoravaš, oni ne obraćaju pažnju na to. Mislim, ono, pa jasno, da. I desilo se to što se desilo. Bilo neke nervoze, poluvreme Ćira se ljutio, pa čujem da se posle ljutili Bugarčić i ovi na Čika Dragana. Pa zašto bi se ljutili, pošteno se dobila utakmica. Nisu se li pozdravili kad su radnički pošteno, to ne znam, pazi. Ja to ne znam, ali pa bilo je svega tu i svačega. Normalno, ko izgubi, taj ima pravo da se ljuti. Ko dobije, ima pravo da se raduje. Jasno. Čekaj, mi kad smo poveli, šta si mi sve, a sad ću mi, nije problem. Rajić im da vam da prvi gol odmah i to veoma brzo. Da. Pa onda drugi gol. Radović. Da, Krlje u 30. 2-0. 2-0. Mi smo vodili 2-0. Pa onda ste vi smanjili 2-1, na 2-1. Da. Pa Krlje drugi gol 3-1. Tu ste se oladili. Pa u istom minutu i Radovan Bošković i Filipović po golu. Ali šetajući kroz fabriku, to sam baš i juče pričao, Krlja meni kaže, danas ću da vam dam dva komada. Krljavka. Da. Tvoj drug. Ako ono, da, onako mali žgoljav sa onike. Nikakav. Grbavi, kako ste ga zvali. Da. I dade nam dva gola. I napravio lepu karijeru, ali odavde. On je napravio odličnu fudbalsku karijeru iz Pirota. E, to je sa Šlagvort, evo. To da su mnogi, to i Dragan zna, to i Rumas zna, onda je Rumas došao kao gotov igrač i pa je došao kao gotov igrač. Dane Medić je došao kao fudbaler beogradskih terena koga su znali. Vas trojica ste došli kao mladi igrači. Ali svima vama je Radnički, da tako kažem, značio dosta u fudbalskoj karijeri. Evo to hoću da mi kažete po pet rečenica o tome. Pa šta reći, mislim, recimo, konkretno u mom slučaju došao sam kao mlad, izašao iz fudbalske škole, došao da steknem neko iskustvo za dalju karijeru. I ta sama atmosfera, taj odlični uslovi za trening, odlični uslovi za rad, i sa dobrim trenerima, to je davalo jednu energiju da mi uspemo dalje. I to je išlo iz godine u godinu stvarno sve bolje. I ja kažem, sticajem okolnosti i stvarno voleći ovde u Pirotu da igram, ja sam ostao ovde 20 godina. 12 godina igrajući fudbal, 2 godine za Progres posle kad sam prestao za Radnički i to pod pritiskom pokojnog Ilića Ilketa, koji me jurio godinu dana da igram za Progres i posle 83. 1. januara kad sam krenuo kao na poziv Čika Dragana da radim kao trener, da radim sa golmanima i da sa Veljković Trakanom budemo asistent. To je još jedan izazov bio i stvarno, mislim, moja ceo život i cela karijera je vezana ovde sa daljim ovim posle trenerskim pozivom, ali fudbalska karijera mi je stvarno ovde i nisam jednostavno imao želju, imao sam nekoliko ponuda, ali jednostavno nisam želeo odavde da odem. Sad Daneta Medića koji je ovde glavni šaljivčija čovjek za atmosferu, znaš kako su ga zvali?
Bogomoljac. Ajde, ti kaži da ne kažem ja. Bogomoljac. Da, pa zašto? Pa krstio se, on se nije krstio, ako on je komunista bio, šta je Zvali su ga Bogomoljac i pop. A kako su ga još zvali? Onaj italijanski futbaler? Bonisenja. Bonisenja. Zvali su ga Bonisenja. Ne, ja kako znam, sam je sebe zvao, ne znam koga je zvao. Rumac, tebi Radnički bio potvrda u stvari tvoje futbolske karijere. Jeste, ja sam nekako došao pri zalasku moje futbolske karijere iz Voždovačko-Beoradskog kod vas ovde i bilo mi je drago. Znao sam vaše uslove, da imate dobre uslove, da imate najbolje terene u Jugoslaviji, bivšoj tada. Tako da mi se na neki način kao grad dopao Pirot. I u malo i nisam se i oženio i ostao da budem Piroćanac. Kao Paja, do Paja doveo iz Kruševca. Paja doveo iz Kruševca, ali ja sam trebao... Pa imao si to, imao je ono. Ja sam imao tu nekoliko ljubavi i... Ali bio je mnogo drča, nije iskoristio. Nemoj sad da te zovu, evo telefon zvoni, možda pa ja se... Kad smo dolazili ovde, ja sam rekao, treba sa čekamo Đola, rekao, ove devojke, mene će da čekamo. Kolona. Danilo Medić je došao kao interesantna ličnost ovde, jeste da su bili ovi zvezdaši, ali on je imao neku aromu, imao neki feeling, bio je drugačiji, pun duha, šaljivđija, imao što su uvek, njegova igra je bila takva. I dan danas u svakoj situaciji kada ga sretnem, osjetim neku prijatnost i pripadnost jednom vremenu u kojem je on uživao, ja bih rekao. A sam ispričao. Yes, yes, šta yes, pijem za ovo? Ajde. Popio. Kafu. Svadit ćemo ga. Da. Ove, pravosti. Meni je to u mom životu je ostalo to jedan lep period, jedan baš ja sam njega vrlo sređen. Vrlo rad. Mnogo se lepo družili. Mislim, futbol je bio zadovoljstvo, nije bio sam posao uopšte, ja meni recimo uvijek to bio zadovoljstvo. Znači, nije to bilo, ajde, bio sam, to moram spomenuti sad na tu temu, bio sam i kažnjen zbog iza toga, igrali smo u Čaršovek, utakmicu, ja nešto gurao kroz noge, i stole me kazni, kaže, mi tu pljujemo krv, kaže, da bodujem gore kroz noge. I kazio me. A to je u stvari on bio. I kazio me, ne znam nija koliko, nije ni bitno to, ne, ali ne možeš ti da oduliš tamo, znači. Sjećam se, bio neki help, jedan, kako se zvaše, Zdravko Kulašević, kako ne... Kulašević iz Borca. I vadi smo ga Dušan, Đoka i ja, kiša neka bila, i sad mi u krugu, sad prenesta utakmica. A mi sad, lopta nas povukla i ono, u krug, i čovjek pojde, ne znam, nije ovaj, pola minuta. A on je mogao trči ko kuće, pola minuta, nije vidio loptu, valjda otišao, ide, ko zna šta je bilo, mislim, to je bilo baš interesantno. Ali izgubili smo 2-1 tu utakmicu, znaš, trebali sam vodovi. Samo da dopunim odgovor na ovo pitanje što ste pitali Medića, i što je Nikolić pomenuo u prethodnom ovo. To je bilo društvo. Mi smo stvarno živeli, mi smo, kad izađemo na teren, da li je trening, da li je utakmica, stvarno znali svako svakoga. I samo je pogled bio dovoljno da znamo šta treba da se radi. Posle utakmice ja gledam, kao trener sam dosta sada radio, 22 godine, ove nove generacije, bez omalovažavanja, mi dođemo po sat vremena pre treninga, sedimo na stadionu, popijemo kafu, ispričamo se, sljedeći protivnik, kako idu treninzi, kako živimo. Posle treninga isto to. I to je zato dalo rezultat. Dragan, još jedan detalj koji znam. Ja sam rastao sa vama, ja sam stariji. A to je da su vas ovde ljudi prihvatali kao svoje, vi ste bili drugari. Ja tvrdim da sad prođete gradom, da će svaki drugi iz tog vremena da vas sretne. Deset, tako je, to je jedno. I drugo, da su bili fini odnosi, nije bilo ono, ovi su stranci, ovi su naši, imali ste finu nije, atmosferu. Pa nismo dali mi, ja recimo lično i dušno nije mi se dozvolili to, šta. Znaš, dođeš iz Beograda ovdje i sad treba da tu digneš nešto, šta ja znam, no ne, moraš da se toj sredini prilagodiš, moraš i sa njima, i oni su to volili, ja sam tako, pa ja sam više volio da pričam pirotski nego beogradski, kad dođem ovdje. I nekako, baš sam volio, znači, meni to je interesantan i meni je to zabavno. I dan danas, kako? Da, pratiš Radnički svoj. Kako ne. Ali džaba, viš, nema tu, živimo u nekom teškom vremenu, u Besparici, Benici, i vidim da to sve ide nizbrdo. Čujem da je na terenu, tamo su nešto taj ruinirani stadion i
Dobro, bit će bolje. Ajmo malo optimizma. Pa ja na početku rekao ono što je možda sudbina nekih od vas. On je ovdje i porodicu zasnovao i na neki način postao čovjek, formirao se kao čovjek odavde. Dušan Nikolić Staja, moj dobri drug, je odavde krenuo u fudbalski svet, bio standardni prvotimac Crvene zvezde, igrao za reprezentaciju Jugoslavije i to je za nas. Mi smo te uzimali koliko zvezdaši, toliko smo te i mi uzimali da si naš. I kada si igrao za Zvezdu, jedino kad si izgubili 4-2, mada i tu si igrao s 50%. A tu nisam teo da igrao. Eto, i dok si igrao i za reprezentaciju. Tako da, eto i to je jedan od detalja. Radnički je bio jedan predivan poligon gde se moglo da pokaže ono što vredi. I zbog atmosfere, i zbog terena. Evo stavio, dao sam ti uvod. Pa dobro, istina je sve to. Pa mi smo bili tada mladi, to je pre 40 godina bilo. Pre koliko ću uti to? Ima 40 godina. Ne, ovo je. I onda to se tako sve izdešavalo. Lepo za nas, lepo za ove ljude koji žive u Pirotu, u stvari za Pirotčan. Pazi, doći 8 do 10 hiljada ljudi svake druge nedelje na stadion. To je bilo lepo. Sad dođe 300 i oni kažu... Sad je drugo. Da. Tada je bilo. Onda kad te prati muzika, kad te prate 8 autobusa, 10 autobusa, 15 protiv čuvanja, negde ideš na stranu, to te prati sve. Kad ostaneš u ligi, kad se čuje pesma kroz Pirot. 24. septembra 75. vi ste dobili Zvezdu, 24. septembra ste se vratili ovde, neki od vas, neki više nisu živi. Danas ćete igrati, čujem, na male golove u restoranu Gazela. Uz muziku. Uz muziku, tako je. Ono što je dobro, oduševljen je bio predsjednik opštine, da samo kažem da je on fudbalski čovjek, da mu je otac igrao u Radničkom, da ima sina Darka Vasića koji ima 16 godina i koji ide u Zvezdu na treninge. Trebalo je da dođe već. Da, trebalo je da dođe, evo to Staja zna. Staja me raspitivao se za još jednog igrača, ali nećemo o tome sad, nego ćemo da nastavimo. Danas Radnički ima veoma interesantne mlade igrače, opština daje dosta i predsjednik opštine će vas danas u 12 časa primiti u opštini, što je još jedan odraz svih Piroćanaca i simbolika u odnosu na ovo što ste vi dali Radničkom. Još 2 minuta samo i žurite u PIK kanal. Ajmo pomenemo neke trenere. Vecu nismo pomenuli, predsjednika kluba Čeka Dragana smo rekli. Ajde neke trenere da pomenemo. Još neke ljude koji su vam ostali u sećanju. Pa evo ja ću pripustiti, tu je Čeka Neško bio, Stole, Živorad koji je sa mnom proveo skoro celu karijeru radeći sa golmanima. Oni Čabo Janju što su bili treninzi dolazili po ne znam koliko gledalaca. Živorad je stalno govorio, Žika Kuklić, stalno govorio, uzeli ste mi 5 godina života, ali ste me i osvežili. Ko je tvoj trener koga se najrađe sećam? Ja se sećam Živorada Stankovića i Čeka Neška, to ne mogu da zaboravim, on je prvi trener. Dovoljno je da svi kažu da ne zakasnite, da se Boba ne ljuti. Lazo, ko je tad bio? Meni je bio Mitić. Stole. Stole i Stanković. Da, i Žile. Kod nama je Ostoja bio. Ostoja, on je ostao mi kao šeret neki, onako i vrlo interesantno, s ostranom postranjeg šutira mnogo. Kod nama šuta i tako kaže, tako se šutira. Ja znam priču pred utakmicu, Ostoja pozove Staju, Staj i kaže ti, ej, ti ćeš danas da ih razbiješ. A je li bilo to? On je bio glavni šmek. Kontra je bio. Bilo i kontra. Kaže, zove Piroćanca, pa mu kaže, pusti ovog iz Beograda, on se kao šmeka, ti si ti. Jesi najbolji. Bilo je kontra. Posto je bio čudo. Da. Koga još da pomenemo? Evo ja, pošto sam najduže ovde bio, ja to isto i dobro znam, evo, od kad sam ja došao 75. godine, znači Petaković, pa Ostojić i Mitrović. Petaković i Anđelković su se mnogo voleli. To znam kad bi starao sa priprema. I Bošković. Pa zatim ide posle Ostoje Tome Kaluperović. Kako imena su bilo tu, da. Pa posle Tome Kaluperović dolazi Nikola Beogradac iz OFK Beograda. Pa umeđu vremenu uzme za Panića Dragana Panića koji u Radničku nisu za pomoćnika,
80. godine dolazi Dikson Jovanovski, to ne smemo da zaboravimo. Diki pokojni, koji je bio legenda i trener, izvanredan, evo, za atmosferu, za motivaciju. Misli se oglavata. Pa, da, misli se oglavata. I samo Đoki u noge, a Pajoto nek se kreće tamo, Đoka zna da će da mu gurne loptu, da da gol. Evo. Dalje, onda da ne zaboravimo Dime, Dimovski, posle Jovanovskog Dimovski je došao, pa da ne zaboravimo, posle Dimovskog dolazi... Pa ja ću ja piše knjigu o Radničkom, samo da znate. To obavezno. Posle Dimovskog dolazi, to je 93. 80. Ma kak je 80. To smo preskočili. A da, dobro, dovoljno je. Dovoljno je. E, mogu samo ja nešto. Ajde, stavio baš. Da nije bilo Dragana Nikolića. To ne bi ni znali bi za bilo, nas. Da. Na sve on čovjek to napravio. Ovo što pričam. Pavlika što priča, ovo što pričam. Sve neka mu je laka zemlja, ali sve on to napravio. I da, na kraju samo bih hteo da, da pomenem ovaj našeg fudbalera pokojnog Gligora Pečeva, koji je među nama, i Radovana Boškovića, koji je to isto stavio. Ima ih dosta, nažalost. Da. Ne, ali iz moje generacije, od mene pa nadalje. A ima i pre toga stvarno dosta, da ne zaboravimo da pomenemo, da neka im je laka zemlja. I ovaj, ja sam želeo, barem da i predlagao sam Miroljubu da ovaj, pozove suprugu Radovana Boškovića i Pečeva, ili čerke, ili šta imaju dece, oni nisu mogli da dođu iz objektivnih razloga, tako da... U ovom teškom vremenu sam vaš dolazak ovde je odraz poštovanja prema Pirotu, Radničkom i vremenu u kojem ste bili. Momci, hvala vam puno. Vidimo se u 12. u opštini. U 13 časova u Gazeli uz muziku na male golove stoje. Obavezno. Tako? Da, to je to. Napravit ćemo dve ekipa. Meni je drago, gledat će vas na PIK kanalu za nekih pola sata. Vidjet će vas kako ste još uvijek mladi i lepi i to mi je u svemu najdraže. I da se svake godine u ovo vreme viđamo, a da mi uđemo u drugu ligu pa da se viđamo i u Beogradu kad Radnički dolazi da igra. Hvala vam lepo i da ste živi i zdravi. A mi ćemo od Staja i ja da napravimo jednog igrača, pošto on ima jedan kup i ja imam jedan kup.